Ministar privrede Goran Knežević svečano je otvorio 53. Međunarodni salon automobila i 11. Međunarodni saj motocikala, dijelova i opreme Moto Passion, na kojima je predstavljeno oko 410 izlagača iz 30 zemalja svijeta. Sajem automobila i motocikala se održava pod sloganom Godine prolaze strasti, ne prestaju, a za posjetioce će biti otvoren sve do 2. aprila. Knežević navodi da je Srbija u autoindustriji jedan od lidera u regionu. On je dodao da se na sajmu mogu vidjeti modeli sa alternativnim pogonskim zakonskim rješenjima i najnovijim tehnologijama. I kao ministar privrede moram da kažem da se radujem što ćemo na sajmu videti modele sa alternativnim pogonskim rješenjima i primenjenim i najnovijim tehnologijama i time pokazati da ne kaskamo za svetom. Ne zaboravimo da automobilska industrija u Srbiji ima dugu, dugu istoriju od preko 80 godina i da je upravo ona jedno od pokretača industrijske proizvodnje i razvoja ukupne privrede Srbije. Srbije je jedan od lidera razvoja ukupne autoindustrije u regionu, a tu posebno mislim na investiranje u proizvodnju autokomponenti, za što već duže vreme postoji ogromno interesovanje. Kao dokaz tome, izneću činjenicu da je od 2014. do danas potpisano čak 22 ugovora iz ove oblasti koje smo kao država podstakli podsticajnim sredstvima. Vrednost tih investicija je preko 600 miliona evra i kroz njih će posao dobiti oko 24.000 naših građana. Radno vrijeme sajma je od 10 do 20 časova, a cijena pojedinačne ulaznice je 300 dinara, 200 dinara za grupne posjete, dok je za džaki i studente cijena karte 150 dinara. Parking se plaća 100 dinara po započetom satu, a u četvrtak 30. marta, kako su najavili organizatori, biće organizovan porodični dan, kada će biti omogućena porodična posjeta sajma po cijeni od 500 dinara.